Šta ima novo, šta se dešava? Pa znaš šta se dešava? Predala sam za penziju, predala sam za legalizaciju. Ne znam šta, zašto je da se predam ja sama? Čekaj, stani, molim te. Predala si za penziju. Za penziju, nego šta? Zašto? Pa zato što mi vreme. Ma kako vreme? Pa za isto kao mi vreme odavno. Ja sam ubeđen bio da ti nikada u penziju nećeš otići. Ja ću da idem u penziju. A šta ću posle da radim, to ne znam. Ja, da. To ne znam, jer ja stalno, mislim, ja ceo život radim nešto. Aha. Ali ceo život i plaćam one doprinose, tako Dobro. Da je vreme da mi država to vrati. Da ti vrati, jel da? Tako je. Došlo sve.